Dobar dan, ja sam Slaviša Punković, a ovo radim mom virtualnom prijatelju Živojinu. Živojin me je zamolio da mu objasnim kako nešto sa desktopa da prebacimo u računar kao fotografiju. Evo, otići ćemo na internet i otvorit ćemo, pošto Živojin voli da koristi RTS. Otići ćemo na stranicu RTS-a i recimo vesti. Evo ga video zapis. Pustit ćemo ovaj video zapis. Uveličat ćemo sliku. Gospodine Vujović, Evo 5 meseci je rok ovde. koji ste dali vladi za I ekonomski sad je zamah. jako Sad u narednih bitno 5 meseci šta možemo da konkretno da koristimo, očekujemo? znači, Ovi opciju zakoni, prvo zakon o privatizaciji, sve print što će nam screen. omogućiti da otvorimo tu kutiju Ona se sa nalazi 157 preduzeća koji godinama u čekaju da se gornjem nalaze u desnom strukturi, a uglu na ljudima čekaju tastaturi. razrešenje. U zakonu Pritisnemo će se znači ponuditi mnogo print brže, screen transparentnije, efikasnije procedure razrešenja. Bilo da se ide u i privatizaciju. to je sad računar zapamtio. Odemo u Paint iz tog razloga jer Paint imaju svi računari. Svako ko koristi operativni sistem Windows ima Paint. Evo ga, ovde koristimo opciju Paste i dobili smo fotografiju koju smo želeli. Onda, da bi sad odsekli ono što nas zanima, koristimo opciju Crop. I sad koristimo opciju, možemo i cut i copy. Ja uvek koristim cut. Opciju cut. Sad tražimo nov projekat. Stari nam nije potreban, zato stavljamo don't save i koristimo paste. Dobili smo fotografiju, sad fotografiju čuvamo na save as, pa ja koristim JPG zapis i menjamo sad ime koje želimo, recimo proba 1. I to čuvamo u ovom slučaju na desktop. Može da izaberemo bilo koju lokaciju na računaru. Proba 1. To je ta fotografija koju smo skinuli sa interneta i prebacili u svoj računar. To je to.